Veliki pozdrav mrtići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas igramo Fishing Planet i pecamo sturgione, konačno, posle dugo pecanja štuka, došao sam konačno na San Joaquin Deltu i pecujemo danas sturgione. Uglavnom, evo da vidimo šta sam ja to pripremio, šta sam kupio da bi došao na ovu mapu i pecao uspešno. Uglavnom, idemo u inventory, znači kupio sam ovaj štap Bottom Sniper 360, znači do 16 kila, zatim mašinicu 16 kila Thunder Spin, zatim Braid 021 koji je 15,4 kila i imamo Mono Leader koji je 15 kila, tako da je sve savršeno onako uklopljeno kako treba. Barbless Hook 4.0 da nam ne dolaze prevelike ribe, pošto imamo ovaj kipnet od 150 kila, 25 kila je maksimalna veličina ribe, uglavnom to je sasvim dovoljno za sturgione. Također šta sam kupio, jesu i ovi large cut baitovi, znači kupio sam ih nekih skoro 300 komada, tako da vidite, imamo i crawfish, imamo i to, znači bez nekih 200-250 komada nemojte dolaziti ovdje na mapi, da ne bi jednostavno trošili pare bez veze, da se vraćate nazad i kupujete ponovo, jer plaćate ovaj put, plaćate kartu i to je mnogo loše za financije. Uglavnom idemo polako, znači treba vam također i kajak, bez kajaka ne preporučujem da pecate na ovaj način. Naravno možete da pecate vi i sa obale, ali ja preferiram pecanje iz kajaka. Sad ću vam kazati i, odnosno pokazati i zašto. Uglavnom, ajmo da vidimo gde se nalazimo. Ja imam već dva markera ovde na mapi. Evo ga, prvi marker ovde, a drugi je tamo na drugom mestu. Uglavnom, mislim da i ovde isto ljudi pecaju sturgiona iza mene, ali to nije sad toliko bitno. Idemo prvo da probamo na ovaj marker ovdje. Kao što vidite, ja sam već ovdje pecao. Inače, ja sam ovaj klip već snimio, ali mi se neki fail upropastio, tako da sam morao ponovo da snimam, ali to je još bolje da vam lepše objasnim kako i šta. Uglavnom, ajmo da se ovako namestimo lepo. Znači, samo da vidimo. Još malo napred. To je to. Znači, stanemo ovako tu kod mesta, onda idemo, samo da vidimo da li ja idem ka ovom. Znači, nikako nemojte da idete ka mestu. To nije dobro. Eto. Bolje da idete od mesta nego da idete ka mestu. Znači, to je pravilo. Ajmo ovako da zabacimo. Malo ćemo da otpustimo line i da čekamo. Inače, vrijeme kad se peca jeste noć. Uglavnom pecite noću i kad stavite vrijeme, stavite oko 1 sat ujutru. Jer to je sasvim dovoljno da se napuni jedna čuvarka od 150 kila. Makar ja tu koju imam. I također što je mnogo bitno jeste rotiranje spotova. Ja rotiram spot nakon svake 2 do 3 ribe otprilike. Ja sam ovdje znači već jednu izvadio, znači imamo fore još jednu ili dve da izvadimo na ovom spotu i onda idemo na neki drugi spot. Uglavnom, eto, to je to otprilike. Znači noću se peca, da ponovimo još jednom, i rotiramo spotove nakon 2-3 ribe. Bukvalno to je sve što treba da znate. Kažem, možete da pecate sa mono liderom i na ovaj način se mnogo brzo i efikasno vade ribe. Ne treba vam 10 štapova, znači kao što često vidite po YouTube-u, nego možete da pecate sa samo jednim štapom. Inače, ovaj setup, ja ne znam koliko me koštao, nekih 50-55 hiljada keša, što nije toliko strašno. I sve ovo možete da zaradite, naravno, na štukama, na sen kroju. Tako da, to je to otprilike što treba da znate. Inače, kad vam riba uzme, vidjet ćete sad i sami, bukvalno isto kao na čeki kad stoji štap, onako zvoni. Čekate da riba povuče, onda udarite kontru i pratite ribu kajakom. I to je to, znači bukvalno laganica, a brzo se puni čuvarka, brzo se zarađuju pare i to je to. Znači to je sve što treba da znate. Uglavnom, za neku punu čuvarku, ako pređete 150 kila, možete da uzmete nekih 17-17,5 do 18 max hiljada silvera, to jest ovih silvera, ovih keša. Tako da to je sasvim ok. I cena košta isto kao i na Saint Croix. Znači 9800 je za put, 8000 je za advanced licencu i to je to. Znači bukvalno ništa više, zarada je bukvalno ista, a mislim da se dobija dosta više XP-a
sa sturgionima nego što se to dobija sa štukama, tako da to je to. Uglavnom, ajmo da sačekamo još malo, inače nekad se sačeka malo više, nekad malo manje, uglavnom kažem vam, nakon već tri ribe napuštate mesto i idete na drugo, evo već meni nešto uzelo. Čekamo da krene, evo ga, opa, evo je braćo moja ribica. Sad kažem vam, moram malo da se upraksate kako da upravljate ovim kajakom, da pratite ribu, što je mnogo zeznuto, mislim u nekim situacijama ume da bude. Evo vidite, znači ovo je bilo easy. 21,4 kg sturgeon, brutalno izvađen, 2200 keša, tako da evo vidjeli ste. Idemo da provamo da li možemo još jednu ribu da izvadimo. Evo vidite ovaj gde peca ovde negde, možemo i tu da provamo, pošto ja nemam puno markera. Ali mislim da će nam biti dovoljno ova dva markera, ovo neki Calvin ih ubija, pozdrav Calvine. Ok braću, moja što se tiče ovog spota, to je to. Znači dve ribe je ovde maks bilo, tako da idemo dalje. Pošto ćemo peciti na onaj desni marker, da nam se ne bi pomerao čamac, ja ću pokušati, to jest ovaj, kako se zove, kajak, ću pokušati ovdje da ga nasadim nekako. E, to je to. Znači, bacamo na ovaj marker, možete i na levi, ja bacam na desni. To je to. I pošto se krećemo lagano ka markeru, ne moramo sad da otpuštamo line, kao kad se krećemo od markera. Trebalo bi brzo da imam udarac. I ne treba se primicati ono baš do markera, nego treba on imati neko odstojanje 10 metara od prilike. Očekujemo ovdje, znači veoma brzo neki udarac. Evo ga. Evo ga, opa, nije mu dugo trebalo, kao što vidite, znači, to je to. Op, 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 malo smo pali, ali dobro, to nije ništa strašno. Znači, nekad ne možete baš tek tako da izvadite ribu, ono, odmah, ali ovdako, otprilike, kad idete za njom, to bude easy. Evo ga, 5 metara, 4. Ajmo, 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 ne damo se, op, evo ga. Ovo ima isto 20 kila, dobar, dobar. Easy, braću moja, vidjeli ste znači kako to funkcioniše. Idemo da se okrenemo i vraćamo se nazad na spot. Znači uvijek napravite čamac, ovaj kajak, tako da možete da pratite ribu. Jer ako ja sad gledam ovako pravo, onda ću ja da se nabodem u onu obalu, a riba će da uče i da mi troši opremu, što mi naravno ne želimo. Nećemo da popravljamo opremu svaki dan. Idemo ovako da dođemo tu, od prilike, onda se okrenemo, možemo jedan ovaj reverse da uradimo, jedan napred, to, evo ga, evo ga, opa, pali smo, ali nema veze, to znači nemoj da vas buni uopšte. Ovo je dobar, ovo je dobar. Znači, ovako na desno i onda okrećemo se levo. Zanima gdje je riba, evo je. Uglavnom, riba često i ide u smeru gdje ide i kajak. Znači, nije nešto toliko strašno. Evo ga. Dosta se brzo troši oprema, ali to isto nije toliko skupo da se popravi. Evo ga tu, ispred mene. Ovo će da bude sad easy, nadam se. Samo da izađe malo na površinu. Dobar, dobar. Nemoj samo na obalu, nemoj na obalu. To je to, to je to. Izvini, burazeru, što ti smetam ovdje. Ali imam malo poteškoća. Evo ga i ovaj Rajer Bion isto vadi koja. Ovo je malo ozbiljnija riba. Imam takav neki osjećaj. Vidite, neću uopšte da izađe na površinu, znači da je... Dosta dobro, sad ako bude 15 kila, pucat ću se, brate. Evo ga, evo ga, evo ga, trebalo bi da je to. Nemoj, brate, molim te. 4 metra.
Boga mi se ne da, ne da se, ne da se. Moramo malo da padnemo da bi se okrenuli. Dobro. Evo ovako ćemo da se okrenemo ka njoj. To je to. Ne da se, ne da se, ovaj sturgion opasan. Evo ga, četiri. Idi, idi napred, idi napred, to. Ne da se, ne da se, ozbiljan, ozbiljan. Op, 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 dobre. 14 kila, brate, nevjerovatno. Znači, nevjerovatno. Inače, onog od 20 smo izgledali tako lagano, da sad ja ne mogu da verujem da, da je ovo bilo... Ovaj, 14 kila. Evo, brat ima isti štap ko ja. Evo ga. Opa! Dobar, dobar. Idemo. Moramo da se okrenemo. Ovaj boga mi izvuko 10 metara. Bili smo dosta daleko. Evo ga, ispred nas, to je to. 4 metra. Opa! 24.500. Taman koliko treba da bude. Easy bre, laganica, braću moja, laganica. Ajmo da vidimo šta radi oni ljudi o namo. Ovaj... Pošto smo ovdje izvidjeli već 3 komada, onda ima dosta ljudi. Tako da, verovatno, i oni vade nešto, brate, nije valjda samo da onako stoje onda. Op, evo ga nešto. Idemo, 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 idemo. Op, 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 op. I da li smo pronašli još jedno mjesto za sturgione, vraću moja? Ja mislim da jesmo. Evo ga. 5 metara, 6 metara. Nemoj da nas dovedeš ovdje u čorsokak, molim te. Ponovo sam pao, brate. Ne, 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 moramo da se okrenemo. To, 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 to. Evo ga, evo ga, evo ga. 4 metra. Op, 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 op. Odlično, odlično, odlično. Okrenuli smo se. 7 metara, brutalno, brutalno, to je to. Ovo je neki ozbiljan sturg. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Ne, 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 nećemo da padnemo, brate moji, nismo dotle došli. Op, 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 op. 5 metara, 5 metara. Boga mi je jak. Pali smo opet, ne, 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 ne. Idemo, idemo za njim. Dobar, dobar, dobar. Baš nas vrti onako u krug, brate. Mislim da je to to. Mora da izvrni na površinu. 6 metara. Uf, koliko puta smo pali, brate. Dobar, dobar, dobar. Brate, nevjerovatno. 9 metara, gleda se kad bude neki od 13 kila, bre. 6 metara, 5 metara. Ajmo, ajmo, ajmo. Close smo, close smo. Na površinu. 6 metara. Op, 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 5, 5. Ajde, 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 ajde. 4, 3, ajde, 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 ajde. Ne, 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 ne. Brate, ovo je ozbiljno nešto, ja ne znam šta je ovo, bre. 3, 3, 3, 3, 3, evo ga, opa, 22 kila sturgion, idemo, bre. Evo samo da se okrenem da vam pokažem, braćo moja, gde se nalazi ovo mesto. Znači, ovo sam slučajno markao, rekao, hajde da markam kad sam već tu. Znači, otprilike tu se nalazi. Znači, da vam pokažem, znači, jedan mark je tu, jedan ovde i jedan je ovde. Eto, imate 3 marka, sasvim dovoljno. Uglavnom, to je to, braću moje, što se tiče ovog videa, ja se zaista nadam da vam se ovaj video svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte, subscribeujte se ako ste novi, zapratite Instagram, i to je to. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!